Jebo te opet ceo dan nešto... E, gde si? Brate, ubio sam čoveka. Da, bre, nemoj zebaš kako čoveka, bre. Prebaći ja na tebe, ti si iskusan. Te, ti si odličan, vidimo se. Kaj ste videli ovo? Ubio čoveka, brate, ovo je nevjerovatno. Ceo dan sam brate, u frci. Brate, imaš ovaj možda, brate, 20 dinara? Koji 20 dinara? 50, brate, juče je Manchester su... za 50 dinara, bre, sve će ono... Ubio si čoveka juče, bre. Ma, pusti, bre, čoveka komu jebe mater kad nije u školu. Kad nije u školu?